Ćao, ja sam Jelena, dobrodošli na moj YouTube kanal i u još jedan novi video. Kao što vidite po naslovu, danas ću vam pokazati šta je ono što sam pripremila za porodilište, za neke te prve dane kod kuće. Ovde nije apsolutno sve ono što vam treba, zato što sam ja to kupovala iz nekoliko puta, neke stvari sam vam već pokazala, neke možda i nisam, više ni ne znam šta sam pokazala, šta nisam, pravo da vam kažem. Ali sam sada u posljednjih nekoliko nedelja obavila te neke veće kupovine i većina stvari koje ćete vidjeti u današnjem videu kupljena je u Aksi i u apoteci Janković. Verujem da će moj video biti koristan, odnosno da će biti koristan trudnicama, budućim mamama, da znaju šta je ono što im je potrebno za početak. Naravno da neke od ovih stvari nisu neophodne, nego sam ja želela da ih kupim. Osim toga, verovatno će vam još neke dodatne stvari biti potrebne, ali ovako generalno gledano mislim da ovaj video stvarno može biti koristan jer sam ja googlala ovu vrstu videa da vidim šta je ono sve što mi treba. E sad, mi smo spisak onoga što nam je potrebno za porodilište dobili u školici za trudnice. Te spiskove možete također naći i na internetu. Osim toga, vodila sam se i onim Aksinim spiskom za prvo opremanje. Neke stvari sam kupila zato što sam želela i zato što smatram da će mi biti od koristi, ali opet kažem, nisu neophodne. Kao što vidite, iza mene je komoda, kupili smo je konačno, tako da prebrisana je, postavljena i danas ću da operem prvu turu bebinih stvari. Mislim da je to sad dobra ideja da uradim dok su još ovako visoke temperature, da se to što pre osuši, da ja to sve lepo ispeglam, složim i da onda spremno čeka bebicu. Treba da operem i posteljine i da dovršimo uređivanje ove sobe. Poručili smo i krevet za ovu sobu. Treba da postavimo i police. Ovde planiram iznad da ih postavim na zid. Kupila sam ih u Lidlu, pokazala sam vam to u nekom od prethodnih videa. Tako da, svakako zabavno je. Biće još nekih videa vezanih za ove bebeće teme. Evo, šutira me sad kao da znam da pričam o njoj i o njenim stvarima. Uglavnom, da ne dužim, pošto zaista imam mnogo toga da vam pokažem u današnjem videu, pre svih tih neophodnosti hoću da vam pokažem nešto što sam kupila pre neki dan i što mi je bilo predivno. Uzela sam u Pepku ovaj prekrivač od organskog pamuka, koji je koštao čitavih 700 dinara, koji je divan, 75x100, uzela sam naravno u roze boji, bio je i siv i ne znam da li je bila još neka boja, sad nemojte me držati za reč, uglavnom ovo je predivno i ovo će danas isto da se opere i da spremno čeka bebicu. Mnogo mi je lijep i ovaj rad, tako je nekako jednostavan, a opet presladak. Uglavnom, divna su mi ova ćebenca, odnosno prekrivači. Ćebence sam joj kupila još na samom početku trudnoće, isto u Pepku sa mini patom, isto onako belo-roze preslatko, ali sam želela i neki pamučni prekrivač, prosto da ima, da ne pokrivam uvek ćebetom, nego da zavisno od temperature, naravno, to menjam. Osim toga, pamuk je uvek svakako bolja opcija. Ok, što se tiče apoteke Janković, napravila sam jednu online poručbinu i kutija je ovde. A potom sam otišla i po te neke stvari dodatne koje su mi potrebne, a koje ne možete poručiti online prosto. Odabrala sam ovu apoteku zato što je uglavnom najpovoljnija. Ja sam tačno jedan dan sela i gledala po spisku šta mi treba i gledala gde je šta jeftinije i tako onda negde i poručivala. Dostava se kod njih čini mi se plaća, ali isplatilo mi se opet da poručim tamo stvari. Pre svega, nešto što treba svima koji se porode jesu mrežasti ulošci. Vidjet ćete ih različite kod mene, zato što sam želela da kupim nekoliko različitih vrsta, da vidim prosto koji su mi bolji, da li uopšte postoji razlika. Znam da Nivine dosta hvale, tako da sam uzela jedno pakovanje, verovatno ću njih poneti u porodilište. Kupila sam, čini mi se, 50 komada ukupno, s tim što nam je rečeno da u porodilište nosimo 30, treba će mi i posle kod kuće svakako, tako da mislim da je to sasvim onako ok količina
za početak. Tu su mi računi, tako da ću vam svakako ovdje ispod pisati cijene, jer ako sad krenem još i to da tražim šta je koliko koštalo, izgubit ćemo previše vremena, ostat ćemo ovdje 2 sata. Zatim, još nešto što su nam rekli da će nam biti korisno i da ponesemo u porodilište jesu ove Multimam komprese za grudi. Kaže da pomažu prirodan proces zaceljivanja, umirujuće deluju, prirodnog su porekla. Ovo uopšte nije jeftino, 12 ovih kompresa je unutra i to košta 1200-1300 dinara. Međutim, kažu da je ovo spas i drugarica mi je ovo preporučila koja se porodila pre nekoliko mjeseci. Tako da, iskreno, ako bude korisno i ako bude pomagalo, nije skupo, ništa nije skupo ako pomaže. Tako da, svakako pišite svoje iskustvo ako ste ovo koristili ranije, dakle, ako imate prosto iskustva, ali kažem, nama su ovo preporučili i tu su nam rekli da ponesemo nekoliko u porodilište. Ja pretpostavljam da ću poneti cijelo pakovanje, ne zauzima puno mesta, pa koliko potrošim, potrošim. I još su nam rekli da su dovoljno velike da mogu da se preseku i na pola i da se bez problema i tako koriste, da se malkice uštedi. Svakako, to je još nešto što sam uzela. Zatim, poručila sam dve Pavlovićeve masti, to su ove originalne, kod njih su najjeftinije, 270 dinara čini mi se, recimo u Aksi su 305, to znam da sam videla, na drugim mestima su tu uglavnom oko 300, pa reku kad već poručujem što da ne uzmem tu gde je jeftinije, dakle uzela sam dve zato što jednu treba poneti u porodilište, a drugu da imamo kod kuće, samo da... Nisam ni otvorila da vidim kako izgleda pakovanje, ne pamtim kad sam posljednji put vidjela Pavlovićevu mast. Evo je, ovako izgleda. Dakle, 100 ml ima u jednom pakovanju. Kao što rekoh, jedna će ići u torbu za porodilište, druga će ići ovdje u komodu da se koristi kad dođemo kući. Zatim, za negu bebe sam uzela, sad mi je već nezgodno, ispašće mi ova kutija. Za negu bebe sam uzela i ovaj set za nokte. Ovo je Elfi brand, zaista ne znam kako je ovo, međutim odlučila sam se zato što su u setu dolazili i grickalica i makazice za nokte, a iskreno ne znam šta će mi biti lakše da koristim, mislim da ću se bojati jednog i drugog. Tu su još neke stvari koje iskreno mislim da nisu neophodne, ali eto, tu je i turpija i još ja ne znam ni šta je ovo iskreno, nisam ni gledala, ali ovako izgleda i bio je vrlo povoljan, uglavnom su od tih nekih jačih brendova skuplji ovi proizvodi, ja mislim da to nije nešto na što morate dati mnogo novca, vidjet ćemo, prosto iskustvo će pokazati. Zatim uzela sam Nukovu četku za kosu, kaže da se čisti do 60 stepeni, što je stvarno sjajno, možete lijepo da je očistite, da ste sigurni da je oprana. Nisam kupila češalj ću dobiti, ali rekli su nam da kupimo što grublju, da ne gledamo da budu mekane i rekli su nam da kupimo veštačku dlaku, a ne prirodnu. Ja sam se tim savjetom vodila, prosto verovatno će neko drugi preporučiti nešto drugo i verovatno će neko preporučiti prirodnu dlaku, ali kažem, uzela sam to, pa ako ne bude valjalo, kupit ćemo drugo šta da radim. I poručila sam ove navlake za WC šolju, dakle za jednokratnu upotrebu. Papirne su 10 komada i unutra, 100 i neki dinar je ovo koštalo. Ovo možete naći i u DM-u, međutim ja nisam našla, tako da kad sam ugledala ovamo, reko poručit ću. 10 komada, da li će mi biti dosta, vidjet ćemo. Neki kažu da nisu uopšte ovo koristili, da im je to bilo kao odvratno. Drugi kažu da ih je ovo spasilo, tako da bolje da imam, mislim za te pare neću propasti, a i ako se ne iskoristi slučajno, može i posle, mislim to može da vam stoji, pa i posle za neko putovanje ili šta god. I dobila sam gomilu testera i to Vichy Mineral 89 boostera, što me je baš obradovalo zato što sam ga davno potrošila i nisam ga dokupila, tako da... Hvala im na tome, to je dakle ta online porudžbina.
Nadam se da vam neću pretjerano sad šuškati, ali kesa mi je u krilu, nemam ovdje neki stočić da odložim stvari. Zatim sam, kažem, otišla lično u apoteku Janković i kupila još neke stvari koje su potrebne. Pre svega uzela sam nekoliko ovih maski KN95, zato što mi nekad više one odgovaraju. Kupila sam i dva ona pakovanja običnih onih maski, što bude 10 komada unutra, međutim, htjela sam i ove, kažu da su ove, da se lakše diše pod njima. Zatim uzela sam sterilne komprese od gaze, 5x5, to je potrebno, čini mi se, za bebin pupak, to ne nosite u porodilište, to vam je za kod kuće. To je prosto na tom spisku, pa sam pokupila. Zatim na spisku je svakako i Octenisept. Uzela sam ovaj od 250 ml, tako su nam rekli u školici. Zatim uzela sam 10 ovih ampula fiziološkog rastvora, to vam je za čišćenje nosa, očiju, šta god to također ne nosite, to vam treba kod kuće. Zatim 100 ml povidon joda, dakle Octenisept je za vas, za ranu, a povidon jod je za bebin pupak. Uzela sam i 3% hidrogen, to su nam također rekli da kupimo malo pakovanje, ovo je od 100 ml. I šta mi je ovo? Aha, ovo je još ampula, dakle pokazala sam vam 5, ovdje je još 5 ampula fiziološkog rastvora, dakle to su te neke stvari koje su vam potrebne za prve dane kod kuće. A u stvari neke od njih, tipa Octenisept, ćete nositi i u porodilište. Prelazimo na stvari iz Akse. Tu sam dva puta išla lično u radnju da kupim neke stvari i jednom sam poručila i online i prvo ću vam pokazati to. Dakle, stiglo je u ovoj kutiji od autosedišta, od ovog boostera. Naravno da nisam još uvijek kupila booster, mislim o čemu pričamo, ali kažem, u toj je kutiji. Tamo sam uzela jednu ovu tetra pelenu sa sovicama, 120 dinara je sad. Ih imam možda 22-3 ukupno, možda da okupim još koju za početak, vidjet ću. Uglavnom je neka preporuka da se pripremi 30-ak tetra pelena, ali kažem, ja imam 20 i nešto, pa vidjet ću, možda kupim još neku, još po koju kvalitetniju, pošto su ove onako dosta kao gaza, baš nije pretjerano lep materijal. Inače je brand Lilo i Pipo. Tako se zove. Zatim tamo sam poručila četku za pranje flašica. Flašicu sam inače kupila Nukovu u DM-u, to ste mogli da vidite u onom DM holu. Ovdje se dobija i velika i ova neka mini četka. Brand je Baby Ono. Također, kada je ovaj brand u pitanju, dobila sam preporuku od drugarice za njihov aspirator za nos. Zatim rekli su nam da u porodilište ponesemo lanolin. Ja sam se odlučila za ovaj Sensilis. Čitala sam, kažu da je sasvim ok, kao mislim jedno je lanolin i drugo, nebitno da li košta 200 ili 1200 dinara. Multimamov recimo košta oko 1200 dinara, isto ovoliko pakovanje. Ovaj je bio recimo 600 dinara, tako nešto. Međutim, postoji i u DM-u njihov za nekih 200 dinara. I to su nam baš u školici rekli, slobodno kupite taj u DM-u, nema veze što košta samo 200 dinara, odličan je. Međutim, ja ga nisam našla kad sam išla, tako da sam uzela ovaj. Nisam htjela taj baš najskuplji, nekako mi je to bilo baš mnogo. A i ovo je čist lanolin, i ono je čist lanolin, i kao, ajde. Zatim, uzela sam ove Baby Spa mrežaste uloške, uzela sam jedno ovo pakovanje, dakle od 10, oni su inače bili na sniženju, zato sam ih kupila, i uzela sam jedno pakovanje ovako od 20, tako da kažem vam, pripremila sam 50 mrežastih uložaka, pa sad vidjet ćemo, naravno, ako bude trebalo još, ja ću dokupiti, ali kažem, mislim da je ovo ok količina za početak. Zatim dva pakovanja violetinih ovih Double Care vlažnih maramica, već sam ih kupila nekoliko pakovanja, stvarno sam se sad natovarila vlažnim maramicama, uzimala sam uglavnom ove što su 99% voda, ove su bile na akciji tada, sad ne mogu tačne cene da se setim, ali kažem, ispisat ću vam svakako. 56 komada imaju, ovo ću da nosim i za sebe u porodilište, a i posle kada nekad prepovijam bebu, koristit ću dakle ove. One su vam negdje kao
najbolje, negdje se sad kao preporučuje što manje vlažnih maramica i ako ih koristite, da koristite ove što su 99% voda. Postoje od različitih proizvođača, ja sam kupila nekoliko pakovanja ovih violetinih i pokazat ću vam posle i iz Lilija jedne. Dakle, da vam ne pokazujem tu i drugo pakovanje. Iz Akse sam online poručila i dva proizvoda ovog brenda Toto. To je neki slovenački brend, čini mi se. Da. Ovo su... samo da vidim šta piše. Ovo su blaznice za dojenje. Samo da vidim... ovo ništa nije na srpskom. 30 komada ovdje ima i ovo je bilo na akciji. Imali su popust, dakle, na proizvode ovog brenda. Sad ću vam pokazati kako to izgleda. Dakle, izgledaju ovako. I nama su u školici rekli da ovo na samom početku nije potrebno, ali da kasnije može biti potrebno, ima da može biti korisno. Pa reku, kad sam već naletala na akciji, što da ne uzmem, a mislim da će mi koristiti. Uglavnom, uzela sam to i uzela sam ovo jedno pakovanje Baby Soft krpica. 50 komada ima unutra i kaže da su idealne za negu osjetljive kože beba, da su izrađene od viskoze, da su veoma meke, nežne i da se mogu koristiti suve za brisanje ili ako ih nakvasimo vodom dobijemo prirodne vlažne maramice. Da prebrišete bebu prosto s vremena na vrijeme. Postoje ljudi koji izbjegavaju, dakle, vlažne maramice pa se odlučuju za ovako nešto. Evo kako izgledaju, stvarno su jako mekane. Sad neću pretjerano da ih otvaram, da ih izvlačim kad ih neću još koristiti. Ali mislim da će mi i to dobro doći. Opet kažem, nije nešto neophodno, ali sam htjela da uzmem da probam kad je već i to bilo na akciji. Dalje, kada smo kod Akse, kao što rekoh, i dva puta sam svratila do same prodavnice. Juče sam, na primjer, otišla i kupila švedskih pelena, zato što to do sada uopšte nisam kupovala. U Betaniji, koliko sam shvatila, preporučuju široko povijanje, tako da vodit ću se time. Uglavnom, uzela sam 5-6 ovih Lilo i Pipo švedskih pelena. 139 dinara je komad i, dakle... ovako izgledaju, imaju ove dve vezice. Ja sam prvobitno htjela da kupim sa 4 vezice jer mi je mama rekla da će mi to biti praktičnije, međutim nisam našla. Gdje god sam gledala, svuda su sa 2, u nekim ranjama sam čak i pitala, juče sam bila u onoj prodavnici dečije opreme Vrabac i oni su mi rekli da imaju samo sa 2, tako da šta da vam kažem, plus su bile nešto dosta skupe. Ove su 139 dinara, tamo su mi rekli da imaju te neke za 320 recimo, a mislim pamučna, najobičnija pelena, ne znam. Uzela sam jednu My Baby brenda, 285 dinara. Kad je gledate, ista stvar. Tako da ne vidim neku razliku, ali reko, hajde da uzmem, da vidim, da isprobam. Uzimala sam te bele, uzela sam jednu roze, čisto kao ajde. Ovo je Lilo i Pipo opet, 159 dinara kad je roze, znači 20 dinara je skuplja. I htjela sam da uzmem ovu jednu, zato što mi ovo baš deluje praktično. Ovo je proizvodnja dečije odeće Beograd, samo da vidim, tako piše, Fist švedska pelena Lux. Ovo je bila 399 dinara, ali ona se ne vezuje nego je na čičak, što stvarno mislim da može biti korisno. Ovdje piše da je ovo veličina 68. Mada na nekim brendovima vam stoje kao veličine, na nekim samo stoji švedska pelena i u jednoj je veličini. Pa sad vidjet ćemo, ova u Aksi prodavačica mi je rekla kao da je to sve manje više isto i da zaista nema potrebe kupovati kao različite veličine. Ali kažem, evo na primjer ove obične za 139 ne idu po veličinama. Tako da uzela sam ovu jednu čisto da vidim da li to ima smisla i da li vredi. Jer mislim, ako je to nešto što ćete koristiti svakodnevno i što ćete koristiti mjesecima, ima mi smisla dati i 400 dinara na jednu ako je praktičnija, ali ako nije ništa posebno praktičnija, onda su mi sasvim ok i ove 139, zato što su mekane, ništa im ne fali. Tako da, mame, pišite svoje iskustva sa švedskim pelenama. Još nešto od ovog brenda Toto jesu i štapići za uši. Oni su također bili na sniženju, kaže da su biorazgradivi, 100% pamučna vata naravno. Ovdje ima 60 komada i ima taj
poseban kao anatomski oblik. Vidjet ćemo koliko će biti korisne, ali verujem da će biti povoljno, mislim, i ako ne iskoristimo slučajno za bebu, iskoristit ću ih ja, mislim, nebitno. Tako da ovo je nešto što se troši, pa rekao što da ne kupim, a bilo je već na akciji. Beba me najstrašnije šutira. Malo ću sad šuškati. Ovo je nešto što nije neophodno, međutim, ja mislim da će meni to biti korisno, ja sam iz tog razloga odlučila to da kupim. To je baby kupko i to ovaj frotirski na metalnoj konstrukciji. 570 dinara ovaj košta u Aksi, to je jedan od povoljnijih. U Vrapcu sam isto juče pitala kad sam bila koliko košta, rekli su mi da košta 880, recimo, 800 i nešto dinara. Tako da sam odlučila da ipak pogledam još i onda kad sam videla da je u Aksi ovaj 570, reku uzet ću taj, Baby Sana Rekovac. Dakle, to je brand, proizvedeno je u Srbiji i ovo bukvalno možete da koristite od prvog kupanja. Da, vrlo često u kupanju učestvuju oba roditelja, da jedno drži, a drugo da kupa i to je nekako, verujem, jako lijep ritual. Međutim, mislim da ovo može biti korisno da možda beba zavoli kupanje, da joj možda bude prijatnije, udobnije nego da je vi držite onako nad kadicom, tako da svakako vidjet ćemo. Opet, ovo je jedna od tih stvari za koje neki ljudi kažu da su apsolutno nepotrebne. Ja kažem da ćemo vidjeti. Mislim da će mi ovo olakšati, ali opet ne mogu da znam dok ne isprobam. Svakako, ako ste vi ovo koristili, pišite. Ja sam čula, kažem, oprečna mišljenja. To je opet na vama da izaberete da li vam je ovo potrebno ili nije. Još dve stvari koje možda nisu neophodne, ali ja opet smatram da će mi biti korisne i ja nekako volim to da imam, željela sam to da kupim. Obe su od brenda Frosh, odnosno Frosh Baby. Pre svega imamo 500 ml univerzalnog sredstva za čišćenje, dakle na pumpicu je. Kaže da čisti bebi opremu poput komoda za previjanje, stolice za hranjenje i igračaka koje se mogu brisati. Nema parfeme i boje, pH vrednost je neutralna za kožu. Ovo sam kupila dakle pre svega za brisanje nameštaja u bebinoj sobi, kreveca, komode. Komodu sam recimo juče prebrisala ovim, pošto sam ovo juče kupila. Ovo nije skupo, mislim, košta kao i neko drugo sredstvo za čišćenje, a kad već postoji neko koje je prilagođeno bebama, zašto da ne? Nema neki specijalan miris. A druga stvar je također, dakle, od istog brenda, radi se o sredstvu za čišćenje flašica i cucli. Sad ću vam reći tačno što kaže. Formula sa pantenolom uklanja tvrdokorne mrlje od mlijeka, soka i ostataka hrane, ispira se u potpunosti. I onda imate doziranje, kako se koristi, ovdje ima 500 ml, to će potrajati. I uzela sam ove podmetače, sad ću vam pokazati, Flufsan Baby su i jedni i drugi. Za porodilište je potrebno poneti te nepromočive podmetače za krevet. Nama na spisku stoji da ponesemo 5, ja ću vrlo moguće da spakujem cijelo ovo pakovanje, vidjet ćemo, ili možda ponesem 5, a ostatak da mi donesu kasnije ako bude bilo potrebno. Uglavnom, iznenadila sam se što su dosta povoljniji u Aksi nego na nekim drugim mestima. Ispisat ću vam, kažem, tačne cijene, ali generalno ovi podmetači uopšte nisu jeftini kada pogledate. Ovdje je u pakovanju 10 komada i ovi su 60x90. Ovi čak imaju i neke sličice na sebi, pošto su kao baby, ali ove sam, kažem, kupila za sebe da ponesem u porodilište. A ove manje sam kupila, rekao, nek ima mi toga, ne znam da li ću koristiti, da li ću redovno kupovati, ali sam htjela da imam za početak. Pošto planiram da kupim tvrdu podlogu za preslačenje koju ću onako namontirati na krevetac, uzela sam ove podmetače za bebe, kojih također ima 10 komada, ali su 60x60, dakle malo su manji, isto su tako, čini mi se, šareni, mislim, to nije ni važno, ali prosto da napomenem, pošto vidim kroz pakovanje. Pa čisto kad preslačim bebu, da imam i tu neku zaštitu, dakle za
Za tu tvrdu podlogu postoje i pamučne koje se mogu kupiti pa ih možete prati, ali kažem, kupila sam ovo pa vidjet ćemo kako će se pokazati, da li će biti korisno ili neće i da li ću nastaviti da kupujem ili ne. Ovaj video se već ozbiljno odužio, ali hoću da vam pokažem još nekoliko stvari, nema još mnogo. U Pepku sasvim slučajno naletim kod tih bebećih stvari na Nuk proizvode i iznenadim se jer kao otkud, Pepko uglavnom drži svoje neke brendove. I ugledam za čitavih 300 dinara Nukove, dakle, ove, opet sam zaboravila kako se zovu, tufere za grudi. Nisam ih još ni otpakovala, ali i neću sad, pošto ih neću koristiti još neko vrijeme. Veličine su otprilike kao i oni, možda malkice veći. Međutim, ja kada sam gledala na sajtovima apoteka i različitih tih prodavnica baby opreme, ovo dosta više košta, dakle od 300 dinara. Pa reku, kad sam već naletela, zašto da ne uzmem jedno pakovanje, kažem, verujem da će se iskoristiti. Također imaju i Nukovih flašica, ali samo plastičnih. I to nemaju za novorođenčad, nego 6 do 18 mjeseci. I imaju, čini mi se, i cucle. Baš sam se iznenadila kad sam to vidjela, nisam uopšte primijetila do sada, ali kažem, kad sam vidjela ove tufere, rekao, to za 300 dinara moram da uzmem. Zatim uzela sam i jedno pakovanje pelena u Lidlu. Ne znam da li sam to već spomenula, u prošlom videu jesam, ne znam da li sam u ovom, pošto mi je mozak kaša, ali hoćemo da isprobamo nekoliko različitih vrsta pelena, odnosno različitih brendova i da vidimo prosto šta će našoj bebi najbolje odgovarati. Tako da sam kupila i ovo jedno pakovanje, tu ima 24 komada, jedinica je u pitanju, 2 do 5 kilograma. Tako da, verovatno ću ove nositi u porodilište, pošto one ostale što sam kupila su, čini mi se, 3 do 6. Tako da ove su možda mrvicu manje, to jest trebalo bi. Uglavnom, uzela sam to u Lidlu, ne sjećam se tačne cijene, sad da me ubijete, nemam pojma. I za kraj, nekoliko stvari iz Lilija, još jedno pakovanje pelena od 24. Kažem, ta su mala pakovanja pa sam kupila nekoliko, brzo će se to potrošiti. Brand je Mama i Baby i ovo je dvojka, mini, 3 do 6 kg. Piše da ne postoji, odnosno ne stoji kao da imaju i jedinicu, izgleda je ovo najmanje, mislim da jeste. Tako da imamo i to. Za ove sam dobila preporuke da su povoljne, a da su dobre, pa eto vidjet ćemo kako će se pokazati. I imali su na akciji njihove maramice sa 99% vode, dakle također Mama i Baby, 56 komada, stotinak dinara, da li 105, 109, tako nešto. Pa rekao da uzmem i tu jedno pakovanje, tako da sad sam se zapravo opremila vlažnim maramicama, mislim da sam mirna neko vrijeme, makar eto na početku. I još nešto iz Lilija, imali su akciju online kada se poručuje. Poručite Kokolino tečni deterđent i Kokolino omekšivač i dobijete korpu za veš. Meni definitivno nije bio potreban ni omekšivač ni deterđent, međutim shvatila sam da su jedan i drugi proizvod sniženi, da su im dobre cijene pre svega, a posle toga shvatila sam da mi treba korpa za veš. Možete u Pepku recimo kupiti za nekih 450 dinara one njihove korpe sa Mickey Mouse-om ili sa nečim sličnim. Međutim, ova mi je bila slatka, pa reko, mislim, praći se veš, svakako potrošit će se ovi proizvodi, a kažem, baš mi je to povoljno. Tako da sam uzela, dakle, ovaj Kokolino Care sa Care Serumom, izluđuje me ta reklama inače. Ovdje je za 45 pranja i ovo je color varijanta, dakle, za obojen veš, samo da spustim, da ne držim baš ovako teško. I uzela sam, dakle, ovaj beli omekšivač. Ovo nisam uzela za bebine stvari, ovo ću koristiti za naše stvari. U početku neću koristiti omekšivač na bebinim stvarima, makar prvih mjesec dana, posle ću vidjeti. Kupila sam Čikov, ali ću malo sačekati sa korištenjem. A kažem, ovaj inače volim da koristim za naše stvari, predivno mi miriše, ovaj baš obožavam. Ovo je baš onaj miris beba, savršen, puderasti. Uglavnom za 72 pranja, tako da
Jelena ima da pere veša i da omekšava veša najstrašnije. Ako ste pratili moje videe, videli ste da sam u julu na Shopsteru kupila onaj paket sa velikim omekšivačem, sa onim persil diskovima, veliki, i to je bilo veliko pakovanje, veliki pervol za obojen veš, tako da, kažem, imam zaista dosta toga. Kupila sam i poseban deterđent za pranje bebinog veša i to sam uzela isto Čikov, dakle uzela sam i deterđent i omekšivač. Kažem, omekšivač neću koristiti na samom početku, posle ću verovatno malo dodavati, ali sam želela poseban deterđent. U školici su nam rekli da nam nije potreban poseban, da možemo koristiti i ovaj koji koristimo inače, samo manju količinu i naravno duplo ispiranje da uključujemo, ali eto i to sam želela da uzmem. Prosto, ja iskreno zaista uživam u kupovini ovih stvari i mislim da ću uživati u korišćenju i zašto ne bih sebi ulepšala još više taj sav period. A da ne zaboravim da vam pokažem i tu korpu za veš, moja je sad malo izgužvana, ali inače je super stvar što može da se opere. Evo kako izgleda. Dimenzije su otprilike 50 nešto sa 30 nešto, znači 50 nešto je visina, 30 nešto je ovaj prečnik, tako da je ovo i više nego dovoljno za bebeće stvari, tako da ovdje će mi, znači, s ove strane kreveca stajati ta podloga za prepovijanje, ovdje na komodi ili u komodi će mi biti i sva, da kažem, kozmetika, tu će mi biti vlažne maramice, krpice, šta već mi treba za prepovijanje bebe i onda ću sa ove strane prosto da stavim i tu korpu za prljav veš da mi bude tu. Potrebna vam je posebna korpa za bebin prljav veš, nekako ružno bi bilo, ovaj, ne znam, makar na početku ovaj, spajati sa našim. Pa eto, i to sam htjela da uzmem, a kažem, mislim da sam super prošla zato što eto, ovo mi je bilo potrebno. A dobila sam gratis, a kupila sam deterđent i omekšivač na sniženju koje bih inače u nekom momentu kupila. Kad sam već tu, ajde da odužim još minut, dva, par stvari koje smo dobili. Odnosno, dobili smo dosta stvari, nisam vam sve ni pokazivala, ali hoću da vam pokažem ove dve. Ovo je cucla koju smo dobili na poklon, to ju je tetka kupila. Kao što rekao, Knukova je, ima i ovu, dakle, plastičnu kuticu svoju, 0 do 6 mjeseci, silikonska je. Piše da je idealna za spavanje. Znači, ovo je jedina koju će dobiti na početku, dakle, stvarno ne planiram da kupujem unapred više od ovoga. Isto tako sam kupila samo jednu flašicu za početak, jer ako beba ne bude tražila, neće ni dobiti cuclu, nema smisla da je navikavam ako joj ne bude bila potrebna. Bebe su različite, ako je bude htjela, ako joj se bude dopala, dobit će je, ako ne, neću je sad navikavati bespotrebno na to. Vidjet ćemo, ne mogu da znam dok ne prođem kroz sve to. I još nešto što mi je onako baš zanimljivo, što ne bih kupila unapred, ali bih vrlo verovatno u nekom momentu kupila, pogotovo naravno zbog grčeva. Gotovo sve bebe muče muku sa grčevima, tako da dobila je i ovaj pojas kao termofor. Za grčeve piše da je 0+, Baby Jam je brand, sad ću otvoriti da vam pokažem kako izgleda. On je inače napunjen, dakle taj pojas, ovim košticama višnje, čini mi se, evo ih ovdje, to je taj deo, dakle pojas izgleda ovako. Sive je boje, tetka kaže da nije htjela da uzima za devojčice posebno, jer kao šta ako posle budete imali dečaka. Tako da, evo ga, mnogo je sladak, zamislite sad ovo oko bebinog stomaka. Uglavnom, ne znam da li ovo pomaže, ja bih najviše voljela da naša beba nema grčeve, ali prosto to je nešto na što ne možete baš da utičete. Ovaj deo se ugreje ili u rerni ili u mikrotalasnoj, ubaci se dakle u pojas i greje bebin stomačić. Tako da, pišite ako imate iskustva sa ovim, kažem, ne bih kupila unapred, ali svakako verujem da će koristiti, nadam se. To je to, htjela sam to da vam pokažem prosto, zato što smo i to nabavili, evo, prije nego što se rodila. To je to. Hvala vam na gledanju ovog videa, ako ste izdržali do kraja, svaka vam čast. Mada u suštini ovo i gledate verovatno samo ako ste trudni ili planirate da budete u narednom periodu, jer ovo je nekako specifična tema.
Nadam se da sam uspela ovim videom nekom da pomognem. Ja sada idem da perem konačno ove bebeće stvari, da uživam u peglanju i u gledanju i u slaganju. I hoću sve dakle da poslažem ovu komodu, trenutno je prazna, tek smo je ono postavili i prebrisali, tako da to je to. Vidimo se, nadam se, vrlo brzo u nekom narednom videu, nadam se da ću uspeti još videa da snimim pre nego što se porodim. Svakako, rekla sam vam, sljedeći video bi trebalo da budu potrošeni proizvodi, skupilo ih se dosta, pa taman da ih se rešim pre nego što stigne bebica. Hvala vam još jednom i vidimo se. Ćao!